Zašto u centralnim delovima je stalo? Putin je jedan strahovit manevar dobar izveo onog momenta kad je Prigožina i izveo ispred i video ko su mu neprijatelji. U 24 sata je sanirao štetu koju je pa blizu 6 meseci gde je počelo stvarno da ima se probleme po svim linijama. Za 24 sata je sanirao štetu. I to uz dozvolu drugih zemalja kao što su Amerikanci. On je video ko, sa kime funkcioniš i kako funkcioniš. Jel on, hoće da kaže da je on dogovorio to, da je naredio u stvari Prigožinu, da se uradi taj... Nije on naredio, naredili su druge strukture. Oni su Prigožinu dozvolili da sarađuje sa Zapadom. Gde su oni streli? U Africi negde? Ne, oni su u Africi imali direktne kontakte, pogotovo u dve afričke zemlje, da imaju direktne kontakte sa MPRI, sa američkim privatnim kompanijama. Američke privatne kompanije danas zarađuju na teritoriji Rusije. Kome ja sad to da objasnim? Šta je sa Kadirovim? Pa on večeras može milion vojnika da digne. Ko su oni njegovi vojnici? Pa Sirijci, Libijci, Kurdi, Pakistanci, Uzbekistanci, Indusi, molim? Do milion ljudi može čovjek da podigne. Rusi su samo pozadi, zato nema mnogo krvarenja, ni jedna ni druga zemlja. Zato nema mnogo kukanja. Pa nigde je poginulo 100.000 ljudi, pa Rusija bi pala, pa vlast bi pala. Pa da je poginulo u Ukrajini 150-200.000 ljudi, ko što oni kažu, vlast bi pala, Pavke. Tu ne bi bilo uopšte vlasti, ne bi bilo ničega. Drugo, pogranično uzimanje ovih teritorija je samo opkoljavanje Ukrajine. To opkoljavanje služi da se završi čitav projekat, ali taj projekat, pored ovoga što oni vode ratove između sebe i uništavaju sve što su uništili, treba da dovede do toga da se nova tehnika i tehnologija ispita do takve mere koja će kasnije biti korišćena u nekih 5, 6, 7 godina, koja će biti korišćena u ljudske svrhe, odnosno za policijske potrebe, a ne vojne. I to je jedini razlog zašto se na teritorijama Ukrajine vode ovakva borbena dejstva. Jer sad na teritoriji koja prelazi možda i 1200 do 1500, možda i 2000 km, kad sve ovo uzmeš, ove granice, pa znaš koliko ti je potrebno vojske? Pa tu nema većeg oscilacije. Pa tu nema većeg zezanja i tako dalje. Ko spominje više Kadirova? On je sledeći koji treba zameni Prigožinu. Gde je Kadir? Sećaš se kako se on slikao? Šta je bilo? Gde je bio? Šta je sad s njime? Kako? Jedan put nestane, pa dođe Prigožin. Pa ga svuču u gaće. Pa ga vrate opet. Pa ga svuču, pa ga vrate, pa ga svuču, pa ga vrate. Pa sad on neka faca, pa sad Lukašenko neka faca s Prigožinom. A Putin kaže, jao, izvinite, vi ćete mene da ugrozite.